sednice Skupštine grada u petak. U periodu od 2. do 6. oktobra 2017. godine održit će se manifestacija Dečija nedelja u Kostolcu. Umereno do pretežno oblačno u Košarskom području, jugoistočni vetar u pojačanju. Bojan Ilić, predsjednik Skupštine grada, zakazuje sednicu Skupštine grada Požarevac za petak 29. septembar, na kojoj će odbornici razmatrati više tačaka dnevnog reda, među kojima je nekoliko predloga rešenja o prestanku dužnosti direktora, vršioca dužnosti, razrešenju i imenovanju. Predlozi rešenja o razrešenju vršioca dužnosti upravitelja fondacije Milinin dom i imenovanju upravitelja, predlog rešenja o prestanku dužnosti direktora zdravstvene ustanove Apoteka Požarevac i rešenje o imenovanju direktora zdravstvene ustanove Apoteka te rešenje o prestanku mandata direktora javno-komunalnog preduzeća Komunalne službe Požarevac, kao i predlog imenovanja vršioca dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Komunalne službe, samo su neke od tačaka koje će se naći na sednici Skupštine grada Požarevca. Osim toga, u planu je predlog odluke kojom se usvaja finansijski izveštaj za poslovnu 2016. godinu, kao i odluka kojom se uređuje ostvareni gubitak iz poslovanja u 2016. godini javnog radiodifuznog preduzeća Radio Požarevca u likvidaciji. Fotografisanje tehničkog pregleda obavezan katalizator u auspuhu, neoštećena šofešajbna, odgovarajući gume i kompletan pribor i prva pomoć samo su deo novina koji će doneti zakon o bezbednosti saobraćaja, čije se usvajanje očekuje do kraja ove godine. Između ostalog, ovaj zakon detaljno propisuje i kako će izgledati proces registracije automobila, među kojima je i fotografisanje tehničkog pregleda kako bi se izbjegli fiktivni tehnički pregledi. U organizaciji Kulturno-sportskog centra Kostolac uz podršku gradske opštine Kostolac u periodu od 2. do 6. oktobra 2017. godine održat će se manifestacija Dečija nedelja. Manifestacija pruža mogućnost da deca izraze svoju kreativnost, da se druže i zabavljaju i najvažnije da neguju zdrave stilove života, prvenstveno kroz sport, zdrav način života i ispravan sistem vrednosti. Program manifestacije. 2. oktobar, filmski dan u Domu kulture, projekcija crtanog filma Zapevajmo sa početkom u 10 časova. 3. oktobar, sportski dan u sportskoj hali sa početkom u 10 časova i 30 minuta. 4. oktobar, maskembal kod fontane, mađioničar, šetnja kroz grad sa početkom u 10 časova i 30 minuta. U Domu kulture, dečija predstava sa početkom u 19 časova. 5. oktobar, pozorišni dan u Domu kulture, priredba mladih sa početkom u 11 časova. 6. oktobar, dan umetnosti u vrtiću sa početkom u 10 časova i 30 minuta. U periodu od 18. do 24. septembra 2017. godine na teritoriji policijske uprave u Požarevcu evidentirano je 12 saobraćajnih nezgoda. 3 lica su zadobila teške telesne povrede, 4 lica su lakše povređena, dok je u 5 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo manja materijalna šteta. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržana su 2 vozača i 1 sa 2,11 promila alkohola u krvi. Policija je podnela 107 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 571 prekršajnih naloga uglavnom zbog neprilagođene brzine. Javno preduzeće Toplifikacija Požarevac obavljao se neophodne pripreme za nastupajuću grejnu sezonu. Toplifikacija ima obavezu da od 1. oktobra bude spremna za početak grejne sezone koja zvanično počinje 15. oktobra.
Ukoliko u periodu od 1. do 15. oktobra vremenske prilike budu takve da 3 dana zaredom temperatura u 21 sat bude 12 stepeni ili niža, u tom slučaju isporuka grejanja počela bi pre zvaničnog datuma, ali svakako ne pre 1. oktobra. Turistička organizacija grada Požarevca obaveštava naše sugrađane da će zbog održavanja manifestacije Noć istraživača dana 29.9.2017. u periodu od 4 sata tog dana do 10 časova 30.9.2017. godine za saobraćaj biti zatvorene sledeće ulice: Tabačka čaršija, Trg oslobođenja, Drinska, do ulice 15. oktobra i Lenjinova. Posebno apelujemo na sve građane da u tom periodu ne parkiraju svoja vozila u zatvorenoj zoni. Sinoć je Požarevačka gimnazija obeležila svoj dan škole 24. septembar. Septembra 1862. godine umjesto ukinute Savamalske osnovana je polugimnazija u Požarevcu, a 1888. godine polugimnazija je postala osmorazredna gimnazija. Od školske 2001.-2002. godine škola nosi naziv Požarevačka gimnazija i kao svoj dan obeležava 24. septembar, dan kada je ukazom kneza Mihajla nastala polugimnazija u Požarevcu. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Požarevcu izmerene su smanjene koncentracije polena ambrozije. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Požarevac, koncentracija alergenog polena ambrozije koja može da izazove veoma jake alergije nalazi se u opadanju u odnosu na prethodni period sa tendencijom da tako bude i narednih dana. U četvrtak 28. septembra 2017. godine u 19 sati održat će se književno veče na kome će naša popularna književnica, novinarka i blogerka Jelica Greganović predstaviti svoju najnoviju knjigu Zovem se mama. Književno veče će se održati u organizaciji Kulturno-sportskog centra Kostolac i biblioteke u Kostolcu Ogranka Narodne biblioteke Ilije M. Petrović, Požarevac. Posle 18-godišnje pauze pokrenuta je inicijativa da se ponovo formira fudbalski klub u Rečici. Članovi rukovodstva Gradskog fudbalskog saveza su posetili Rečicu i fudbalski stadion zajedno sa meštenima koji se zalažu za aktiviranje kluba. Ispred Gradskog fudbalskog saveza se prisutnima obratio predsednik Vladan Dinić. Evo tu smo sada sa našim drugarima iz fudbalskog kluba Rečica. Ovde 18 godina nije fudbal zaživeo. Sada smo ponovo tu, praktično sa ovim selom zaokružili smo priču sa onim što smo hteli da uradimo na početku našeg mandata i da u svakom naselju u opštini Požarevac zajedno sa Kostolcem imamo fudbalski klub. Imamo ovde veliku grupu entuzijasta, ovde je stari i kvalitetan fudbal se igrao i nema razloga da to ponovo ne bude. Fudbalski savez će da pomogne što se tiče restauracije, sređivanja i terena i pomoćnih objekata. Mislim da nema razloga da se ponovo ljudi ovde ne okupe, da ne imaju neku slogu i da imaju neki svoj cilj. Mislim da fudbalski savez sa ovim prvim korakom, a to je zaokruživanje ove priče gde u svakom naselju imamo fudbalski klub, odrađujemo taj prvi deo lanca, drugi je da pokušamo da maksimalno infrastrukturnu organizaciju pomognemo sve te klubove. Što se tiče samog Gradskog fudbalskog saveza, ja mislim da je samo još Dragovac i Brežane kao naselja su ostali bez fudbalskih klubova. U Brežanu postoji naznaka da će ponovo da se formira, za Dragovac malo teže. Ali smo uspeli, ja mislim da je ovo 24. ili 5. fudbalski klub koji će se takmičiti od sledeće sezone. Ono što mogu da kažem jeste da se zahvalim svim ovim ljudima što su ovde došli, što imaju dobru volju, što imaju energije, snage, da odvoje i vremena i novca i da ponovo pokrenu tu fudbalsku priču, dokupe decu, dokupe žitelje ovog sela, nema razloga da ovo ne bude uspešno. Još jednom, naš savez će da pruži punu podršku svima. Zahvalio bi se posebno članovima Fudbalskog saveza Laletu Milutinoviću i Vladi Joviću koji stvarno na jedan odličan način to rade i idu po terenu i afirmišu ljude i da nije njih verovatno veliki deo
ovih klubova koje sam ranije napomenuo ne bi ponovo angažovali. Tu smo da pomognemo, tu smo da se dogovorimo, da organizujemo. Ja se nadam da ako sve bude kako treba sledeće godine, krajem avgusta, ovde krene prva utakmica, čuje se pištaljka i da bude puno gledalašta. Glavne razgovore sa inicijatorima osnivanja kluba iz Rečice ispred Gradskog fudbalskog saveza obavio je Vlada Jović, član izvršnog odbora. Posle inicijative u letnjem periodu za vreme turnira Mali fudbal razgovarao sam sa Oliverom, koji inače godinama unazad proprati sezone turnira u malom fudbalu, ima svoju ekipu, pravi dobre rezultate i razgovarali smo na temu da se formira ponovo klub u Rečici, koji svakako ima tradiciju i u prošlom periodu je imao uspeha, imali su u jednom trenutku čak i dva kluba, 18 godina je prošlo od kad su odigrali svoju poslednju utakmicu. Iskreno se nadamo, to dokazujemo i ovom posetom, članovi izvršnog odbora Gradskog fudbalskog saveza na čelu sa predsednikom saveza gospodinom Vladanom Dinićem, da će ova priča krenuti u pravom smeru i da će osim pomoći saveza kao i lokalne samouprave i ovi ljudi ovde i stari i mlađi dati svoj maksimalni doprinos da se ovaj klub formira i od sledeće sezone takmiči. Ispred fudbalskih aktivista Rečice se obratio Petrović Oliver. Ima interesovanja i sad mislimo da ćemo ponovo da okupimo tu naše momke, da ponovo taj klub aktiviramo, da napravimo to malo ozbiljnije. U principu očekujemo od tog saveza da nam da neka sredstva, bar za recimo tu ogradu, mreže, tu neku obnovu osnovnu, a za dalje će posle sami da se malo aktiviramo i to je to. Meštan zajednici uz vas? Nadamo se da jeste. Pa dobro, tu omladinci, omladina... Da, jeste. I narod ima zainteresan, tu nije... Ima, normalno, ne bismo ni kretali da nema interesovanja. Znači, Rečica je rešila da ponovo startuje sa fudbalom i sve snage. Tako je. Čelnici Gradskog fudbalskog saveza posjetili su upravu fudbalskog kluba Vojvoda Milenko iz Kličevca i razgovarali o aktuelnoj situaciji u ovom klubu i iznalaženju načina i mogućnosti da se neki od problema prevaziđu. Sa problemima i situacijom u klubu nas je upoznao predsjednik fudbalskog kluba Vojvoda Milenko iz Kličevca, Boban Stojanović. Tradicija je duga, trenutno je došlo do nekog zastoja, imamo tekuće probleme koje još nismo ni otklonili, mada imamo perspektive da to odradimo, imamo podršku iz saveza, nadam se bit će sve u redu. Pa rešamo u hodu, tako reći, da. Imate igrački kadar? Imamo igrački kadar, imamo dosta mladog kadra, nadamo se kvalitetnog, vidjet ćemo na kraju sezone. Stručni štab je dobar? Stručni štab oformili smo nekako, vidjet ćemo kako funkcioniše, pa ćemo menjamo ako nešto nije u redu. A infrastruktura, odnosno igrački? Pa trenutno u lošem stanju, ali popravljamo. Pa dobro, a... Malo po malo. Kličevac je veliko mesto? Pa veliko mesto, ima ljudi koji hoće da pomognu i trudimo se, bitno je i savez da izađu susret da to bude kako treba sve. Ali ima volje, ima i želje, pa polako, rešit ćemo. Imate puno saradnju sa Gradskim fudbalskim savezom? Imamo puno saradnju sa Gradskim fudbalskim savezom koji pomaže da to formimo, to je u svima interesu normalno. Imamo saradnju sa opštinom koja isto hoće i tako to. Imamo malo i Kopove Kostolac koji isto se zalažu da nam izađe u susret. Svoje viđenje situacije u ovom fudbalskom klubu daje predsjednik Gradskog fudbalskog saveza Požarevca Vladan Dinić. Vojvoda Milenko je do pretprošle sezone bio stabilan ligaš u okružnoj ligi, imao izuzetnu infrastrukturu, izuzetan rad, dobar tim i dobar i ozbiljan nastup. Nema razloga da to ne ostane tako. Došli smo ovde da pomognemo, da vidimo šta je od problema. Svaka čast ovim ljudima koji su se prihvatili ovog posla u najtežem trenutku. Moramo da rešimo prvo neke infrastrukturne probleme, a potom ćemo da rešavamo u hodu jedno po jedno. Ja se nadam da će ovde priča fudbalska ne da zaživi, nego da ostane i da se vrati na stare
puteve stare slave koje su bili nekad. Nema razloga za to, Ključevac je i veliko i jako mesto, mogu da se organizuju, imaće svu moguću podršku i logističku i organizacionu i infrastrukturnu od strane Saveza, tako da mislim da neće da bude problema. Uz još jednom pohvale ovih ljudi, entuzijasta koji su se prihvatili u najtežem trenutku da organizuju klub i da ga vrate nazad gde je nekad bio i kako je bio. Jeste, mi smo danas bili u radnoj poseti i u Rečici gde ćemo ponovo da oživimo taj klub i ovde gde moramo da pomognemo što se tiče toga. Ja sam i tamo rekao i ovde ponavljam, ovo je samo prvi korak gde želimo što više omasovimo fudbal. Sledeći korak biće da to sačuvamo, da organizaciono jačamo, da infrastrukturno jačamo i da stavimo fudbal na mesto gde mu pripada, to je broj jedan sport u našem okrugu i našoj opštini. Svi smo mi svedoci vremena u kome živimo. I svima je manje više jasno da je izuzetno teška materijalna situacija uopšte u društvu. To pogađa i sport, pogađa i fudbal. Naravno da svi moramo da budemo maksimalno odgovorni, da čuvamo svoju imovinu. Ja mislim da organi reda i policija rade svoj posao, da će ubrzo da nađu i da kazne počinioce toga dela. To je samo jedan znak, veliki uzvika za sve ostalo, da pokušamo maksimalno da budemo mobilisani i da se organizujemo. I ono malo što stvorimo, što napravimo, ne smemo da dozvolimo da neodgovorni pojedinci to uruše i unište. Savez će pomoći svakog ko to zaslužuje da pomogne i ko ima fudbalsku priču. Za sve ostalo kaže, moraju ljudi da budu organizovani, da budu složni, da budu tolerantni i mislim da nema razloga da u bilo kom naseljenom mestu kod nas nema po jedan fudbalski klub koji može da se takmiči i da napreduje. Nešto više o akciji oživljavanja fudbalskih klubova govorio je Vlada Jović, član izvršnog odbora Gradskog fudbalskog saveza. Vojvoda Milenko iz Kličevca je klub velike tradicije, kao što svi znamo. Došlo je do situacije jedne gde se prethodna uprava povukla, ostavila klub bez uprave, bez fudbalera, mnogo fudbalera je napustilo fudbalski klub Vojvoda Milenko i onda su ovi ljudi ovde na čelu sa predsednikom Bobanom došli, oni su novi u fudbalu, nisu se do sad bavili tim sportom, to problematikom i naravno njima sada treba pomoći da krenu i da stanu na svoje noge. Trebaće vremena naravno, ali trebaće mnogo volje, prvenstvo njihove. A naša pomoć će dobiti u svakom slučaju. Ali vi iz Gradskog fudbalskog saveza poželite odlučni da istrajete na tom putu oživljavanja klubova i pune pomoći klubova. Pa naravno, vi pratite našu akciju već ima 6-7 meseci ili ajde da kažemo od prošle godine, od novembra meseca, mi smo pokrenuli akciju da oživimo fudbalske klubove sa teritorije grada Požarevca i da vratimo omladinu tamo gde im je mesto, znači na fudbalske terene, da se sklone sa ulice i to je poenta priče i srž uopšte problema i u celoj našoj zemlji. U selima se ništa ne dešava i sve je mrtvo ako nema fudbalskog kluba. Na utakmicama i pre utakmice, posle utakmice, sve se tu dešava oko fudbala. Tu se ljudi susreću, razgovaraju, razmenjuju iskustva razna, pričaju, planiraju što će da rade na njivama i tako dalje, i tako dalje. Tako da je ovo jedna odlična stvar. Mi ćemo pokušati, ima tu još 2-3 sela koja su rane imale fudbalske klubove, sada nemaju. Pokušat ćemo u toku ove godine, sledeće godine, da i te fudbalske klubove vratimo na stazu koju treba da idu. Do četvrtka se očekuje umereno do pretežno oblačno sa temperaturom oko ili malo ispod proseka za kraj septembra. U košarskom području jugoistočni vetar u pojačanju. Biće bez padavina, samo na jugozapadu i jugu, ponegde sa kišom i ređom pojavom pljuska sa grmljavinom, ponegde sa kišom i lokalnim bljuskovima.